Ladota mi gaša sin, tako da. On je bio najstariji, pa ja preuzeo od njega. Bravo. Evo i deca su tamo. To možemo iskutati. Ja sam se sličio grade, ono beše mutno ni šavata ima, a beše ladno i jadno, nisam se revolio. Čekao, ovo ne može nikako, kod vas ne može, brat, si nikak. Mogu li ja sam je kanal da držem nekako se čeka? Aj, moj. Baš ime, Veljo. Dojbe! Kako ti kapac, ja posljedno, to je baš ime se moj. Tako.